Braćo, ajde odmah da jedno jaje otvorimo prije samog početka videa, znači sa rare na super rare, ajmo epic da bude, aha ništa. Jaje što ga monster daje. Halo, pa ja ne mogu da vjerujem, dobio sam 100 power poena Impe Impadinović. Ti si legenda, evo ja epic otvaram, da ima šta će Impe dobiti. Šta ćeš ti da dobiješ, gdje da čujem, gdje da čujem. Dobio sam ljutog broka. Ljutog broka? Kakav je ljuti brok? Skin neki, jel? Nije, ba, skin neki pin neki, nešto. Aha, pin, ništa to. E sad, ljudi, dobrodošli svi u novo video zapisalo. Znači, evo Impeta i Šoneta u još jednoj novoj epizodi. Kao što vidite, ušao sam ovdje u brawlere. Zašto, Impe, hoćeš ti reći ljudima zašto? Da ih pitamo prvo. Zašto? Ne znam, brate, da ti. Halo, ja hoću, a da ti ovdje aha, nešto da ja, pa sad, pa evo ja kažem, ja pričam sve vrijeme, međe da jedan. Ljudi moji, da vas pitam, šta mislite, koliko koštaju, znači, svi brawleri zajedno da se kupe sa gemovima? Ajde dole u komentarima mi napišite ukoliko znate tačan odgovor. Koliko? Puno. Šta ba, pa znam ja da je puno međe, da jedan kako nije puno. Znači ljudi, danas ćemo mi da izračunamo koliko svi ovi brawleri koštaju. Bukvalno ćemo da idemo redom. I saznaćete, ali pokušajte da pogodite dole u komentarima i ko bude najpribližniji toj cifri, dobija srce na komentar. Jel to pošteno, a? Još te ne. Sad, ajmo prvo jedno da odigramo partiju, ja mislim da to bilo najpoštenije. Šta je to uzao ti ovog Rupsa, jel? Ma njega, da, uzmam, gdje ti nekog drugog? Ja ću uzeti. Možeš dobrega Broka, na primjer, šta još Tika, na primjer, ne znam. Pošto igramo mutacije, brate, ja bi, e, bravo, može Tik, brate moj, sad samo da ga nađe. Nema više vračke, mačke, molim. Dobro, evo ga, čeka dok tađe majmune, jedan majmunski konj. Ljudi, ba lajkujte svi prvo ovaj video, ba. Halo. Idemo na ovom videu, koliko? 5555 lajkova, ni manje ni više. A ako ne bude toliko lajkova, šta će onda biti? Onda ćemo se dogovoriti. Šta ćemo se dogovarati? Dogovorit ćemo, vidjet ćete, bolje da ne znate. Bolje da ne znate, ljudi, znači najvjerojatnije da ćemo onda presa snimati Brawl Stars, tako da lajkujte video, lupite subscribe, upalite to zvonce, jer preko 65% vas to nije uradilo, a sad ajmo da pobjedimo, znači idemo u nove vinove, nove pobjede i tako dalje, ja mogu poginuti. Tako je, bitno je da imamo Pipera, tako da to je dobro. To je najbitnije, ma da. Ma da, ček, ma normalno, pa ko, nećeš ga ti ubiti. Ne znam ja koga i dotaku, ali ma daj Bože, možda i jesi Burad. A šta ti radiš, samo stojiš tu i pucaš Burad? Samo stojim i pucam, vidjet ćeš, ja najviše ću damage na imati. Vidi jedan, ja imam ultu, jesam stvorio ultu, ne znam, mislim da nisam očigledno. Znači, meni je najbolje ovako da ura... Pa sad ovo Impe, ulta ide životom, ja ih napadam ovde, ovi sad mene moraju da napadnu, op. To je to, pa kill sigurica. Op, evo Rika gore, ubije, ma gotov Riko. Evo, igra Riko, ali pojma nema kako igra. Igra Riko, dobro sreku. Znači, ne zna čovjek. Malo je gori od mene, iskreno, brate. Vidio, ubio sam još jednom. Op, da vidimo sad, da li će moja ulta kill da napravi gore, normalno. Što je ba ovo Impe bilo? Što je ovo Buraz bilo ba? 4 kila, pa normalno, ma odlično, i ti si imao 2, samo stojio tamo, brate. Pojma nemam koga sam. Ja ne mogu da vjerujem i ti nećeš još nešto da vjeruješ. Šta neću da vjerujem? Znači, Buraz, upravo sam rank upovu se sa Tikom i mogu da klimam 75 gemova. Ovi kredita nije gemova, čuj gemova, bilo bi lijepo da su gemovi. A sad, idemo, šta je? Hoćemo. I mene zanima, ljudi moji, znači pazite ovako, uglavnom, iskreno, pa ne znam, ajde prvo nešto lupimo od prilike, šta misliš ti? Od prilike? Od prilike. Znači, za sve brawlere, u gemovima, od prilike. Ja mislim da je nekih možda 17.000 gemova. Znaš šta ću ja da kažem? Šta? Reću malo više od tebe. Možda sam puno rekao, ne znam. A eto, nek bude 17.000. Sad kako si rekao da si ti puno rekao, sad bi ja rekao manje Impe. Ne znam. Ajde reću ja 18.000. Ne, pazi, pošto ima ono, nije svaki brawler okruglo gemova, rećemo 18.495. Dobro, zašto toliko, dobro. Ne znam, ali ajde vidjet ćemo. E sad, znači na koji fazon brojimo, ajde ovako Impe, znači da prvo saberemo rare brawlera koliko ima, jel može? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dobro, 8 brawlera, Shelly je, jel tako isto rare, jel?
Da li ona real? Nije Shelly, Shelly nije, je ono dobiješ odmah, tako da nju pa ja, kupi. Realno nju ne koristimo, ljudi moji, ali rećemo, znači, 8 brovlera i kad se brovleri, rare brovleri kupuju koliko u shopu, su ono, oni gemova? Su, mislim u shopu, kad se kupuju kao brovleri, oni koštaju 29 gemova. Ajde sad, otvori ti kalkulator, malo smo mi tokmac. Evo ga, kalkulator. Velika je to matematika za nas, ljudi, moj 100%. 29 puta 8 je 232. To, znači 232, zapamti, zapiš. 232, ajmo dalje. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, znači brovlira. Oni su, ja mislim, 79 gemova, mislim da mi je ono ostalo. A, znači 790. Nije, čekaj, izračunam. Da. Šta da izračunam? Šalim se. Impima, halo. Dobro. Znači, znači plus. 790. Hoćemo odmah sabirat sa ovih 200 i nešto ovih rare. Aha, ajde, sabiraj. Pa saberi, ajde. E, idemo dalje. Aha, neću šta sabra kasnije. Dobro, epic brovlera. 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 32, 22 i dole impe imamo 23, 24, 25. O, ne vjerujem ništa. 25. Jel moguće ovo, buraz? 25 brulera, ovo. Znači, buraz. Po 169 gemova, znači puta 169. 169, ja. Čekaj. 25 puta 169. 4225. Šta bo, 4225? Stani, stani, impe, samo epic brawler. Samo epic brawleri. Pa koliko će biti mitik brawler? Čekaj, ajmo da krenimo sa miticima. Halo, pa gdje se neće iznenaditi? Šone, to ti je znači sve ukupno za sad 5240. Stani, znači do epika. Do epika, ima ja kontam, ne, mi smo oflali životom, ali ne, vesi. Ajde sad da vidimo mitika. Ajde, vibu, da li je on broj. Ajde brojat. Nemoj, impe, broj i ti, bura, za svaki slučaj pogriješ ću, a nešto ću preskočit. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znači 10 ja mitik brovlira imam. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 i Lili 25 i brovler, ali on još uvijek nije izašao, znači može da se kupi, znači da se preorderuje, jel tako? Ja ne. Već imam, pa ja, da, ja, pa dobro, ja. Znači, ajde, računat ćemo 25, ili aj 24, može, 24 puta 349. 349 ti je... Koliko je? Pa više je sigurno negep, logično mislim. 8376. Buraz, sve zajedno to do sad koliko je? 13.600. Goto, oflal smo mi, brat. Oflal smo mi, ali slušaj sad me ovako, slušaj me sad ovako. Znači, kad sve sabereš, nemoj ni meni govorit sad finalnu cifru. Nego, nek ljudi pokušaju da pogode, bukvalno na taj ćemo princip ići. Znači, kogod nije još uvijek dole napisao komentar, eto sad zna od prilike. Znači, možda od prilike. Ajmo, koliko legendari ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i dole još, znači, 9, 10 legendari je. Znači, 10 komada, oni su 699 gemova. Joj, on su najskupni brojas. Što ti znači, 6990. Mislim, u stvari, mitik brawler su najskupni, jel tako? Mitik, ja, logično, znači to je to. Dobro, ništa, sad, rećemo vam na kraju cifru, mislim, dobro, vidi impe. Halo, pa ja sam možda čeče i blizu, pa i ti iz blizu, možda i nismo previše oflali. Nemam pojma, buraz, ovo je... Čekaj, koliko je bilo na kraju, sad ne mogu sjeti, ne vezi, ajde, saznaćemo. Ajmo mi da odigramo još jednu, ajmo, evo ja ću opet tika, ide tik životom, ljudi moji. Ajmo jednu kauta, brate, 5 puta. Može. Jel ima mod? Ima. Jel radi mutacije? Ne radi, jel? Ne radi, tu mutacije, ali nije ni bitno. Ja, onda opet uzmem tika, brate. Realno, što da ne? Ide tik životom, ljudi moji, 5 na 5 nokaut. Sad vidim kakva je mapica je... Pa kakva je mapa? Sad ja nisam ni vidio mapu, međet. Pa dobro, što? Ovo se iskoristite, evo, sad čekaj sam da istavimo. Uj, brate, ova mapa je za tika se ubla, iskreno da ti budi. Ima dosta zidova, ovo ono, prilašće ljudi. Ma ide, Spike, ide, Spike, baci like, ovo, ono, ti fazon. Joj, buraz, ne, znam slovo igramo. I ja ne mogu da vjerim, znači ljudi... Jel imaš još jedno jaje koje te čeka? Imam, kako neću imat, buraz, ali trebamo pobijeti im pepofino. Jedno, tri, ja mislim da moramo pobijeti. E, tako nešto, eto.
Bukvalno. E, sad da vidimo. Uuu, koje su tvoje pretpostavke ovako na prvu? Slušaj, brat, najbolje da jedan ostane. Onda smo jači i veći, kontaš. Kako misliš jedan da ostane? Pa kad nas manje ostane, vidjet ćeš. Aha, po, dobijemo onaj kao ability, jel? Znači, nemoj da te, ja, nemoj da te ubiju. Ništa ba, ne boj se. Ne boj se, ne boj se. Daj meni sam ultu dob timpe. Ja kad ultu dobijem, mi smo na konjom borac. A, pa ja, naši ginu korasade. Neka, pa, nema vez. Pa kako nema vez? Već smo dosta jači kao što vidiš. Pa dobro, ja smo tako možda... Tako da sam se drži, sam ti bacaj tu. Čekaj, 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 neće da priđu braza, imaju i oni tika što je najgore. Vidio bi je budali ovo. Imaju tika koji priđe godinu. Uuu, men skida ova helta da valja. Bro, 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 ja sam lov. Možda ću poginit, vjerovatno, bravo. To je to, ubio sam ga, jes naletio na mene, neće moći... Help! Dobre. Eto, ja sam ubro. Dobro je, šut. Ovo ne volja, ovo ne volja. Pa Impe, ja ni ulti nema. Stan tu malo ubuš, stani! Ma nemam gdje, ma nemam šta, brate, svakako bi ovaj bacio, brate. Ušošak, pa da... Aj, možda će ovaj izvuć. A šta će izvuć? Ma ne, realno, šans. 37.000 health-a lik ima, šta ne ja šanse. Uuu, gdje ne ja šanse. Sam da naleti na njih. Gledaj ti jak mod, brate moj, dobro. Hej, jes glup, promaši ga. Ajde, ubij ga, šta radi lik? Dobro. Ajde, može, ima on više health-a i dalje od njih. Evo, sad već ne može. Ne, ne, u problemu je. Ne, vezi. Prva runda je izgubljena. A realno, buraz, i ovi naši loše su igrali, ba. Šta radi, likovi? Kad prije pogidoše, nije mi jasno, znači... Evo, ja ću gore odmah ultu bacat. Evo ga, ču mene ultu ovo. Čudo, ubio sam odmah ovog spajka. Dobro, bravo, majste. To je to, to je to. Mislim da je ovaj jedan... O, help! Dobro, ajde, ajde ovog, drž ga, drži ovog. Lako. Uj, lovi ovaj Impe. Ubazno. Pogino je ovaj, ubio sam, dva kila sam napravim. A, buraz, kako me lik roknu, ja baze prejak. Nemoš ti bazu ništa. Ko nemoš? Uj, brate moj. Sekundica. A Jetso vidi ovi naši među... Pa ja Impe dvojicu njihovih ubio. Pa, eto, šta će... Pa jel moguće ovo ljud sa tikom, ja pravim killove, mi imamo ove teammate, bolje da ih nemam. Ja zaboravio sam spajkom igrat. E, dobro je, dobro je, nije dobro. Ma dobro, nisam igrao dugo. Spajkićem zaboravio igrat, hajde braću moja dobiti. Juj, šta radi ljudi, ja ne mogu da vjerujem. Ja daj Bože da mogu, dobro brate moj, gledaj ti kruva koliki iskočit će znači iz ekrana burazno. On je narasto znači pobudalio ptiči i virš neki dobiti. Eto, znači umrijet, gotovo je. Ma jaba. Hajde, što ne skoči? Pa šta radi kruv, a šta radi kruv? Vidje ovu, pa sve je ispula čovjek. Ma ja mislim da on blizu ulte nema. Ne znam, ne znam. Vidiš koji damage deal-a, čekaj, opa, ajde, ajde, bravo, ajde, ima šanse, brate, ima njemu, sam nek priđe, ako ima ultu, to je to, brate, nek skači na njeg, ne znam šta čeka. Ima ultu 100%. Vi budale, materi, idi međete, međete, konju, ajde, izvuci, klaču, ma izvaćeš, mislim, odigrat ćemo 100%, bravo. Ma bravo. Ej, promaši ga čovjek. I šta radi sad? Ali dobro je, dobro je, dobro je, dobit će, dobit će. To je to, bravo, bravo majestre, svaka dobro igra. Tik nas je sad spasio, hvala mu. Tik, ču mene, tik. Ja imam hyper charge. Ovaj krov, ba ljudi moji. Ne, vezi. A i ja sam iskreno dobro odigrao. To, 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 punim se ulta vam gore. To. Op, evo ulta moja ide gore, sam da je ne uništi. Ubi ovog, ubi ovog. To, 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 bravo, bravo, ovo je timski bilo, Impe. Jeste, ovo je timski bilo. Na moj hitac. Znači, ne, ja sam bacio sam ultu i trčala je ulta pre njem. Imam hyper charge, to Impe, imam ovamo u bazi društvo, brate. Drži, ubija ih, brate. Joj, pazi, mi smo njima samo jednog ubili, to nas dvojica. Jao, brate. Kakve mi botove imamo u tim, pa ovo nije moguće, ljudi. Najskri, ja ne znam kako ljudi tom brzinom poginu, šta uradi? Op, bravo. Poginu je, pazi ovaj leđa. Ovaj ako nam priđe, mi smo u velikim problemima. Aj ti živ. Aj, oto me, kraj tebe majmune. Dobro, dobro, to je to, vidimo. Dobro. Ovo, ja sam poginuo. Znači ti sam, brat. Znači, da, sve je na tebi. 2-1, realno možeš ti to. Tika ti je postao najlakše upt. Ako on tebe sad ne upt. Ne mogu, ne mogu. Ne moš, ne moš. Baz preja. Ne mogu baza. Ne vesi, ne vesi. Iskreno ljudi, ja mislim da ovde... Pa joj, ti najjači. Joj, ti pa vidi ovu. Onaj 0 kilo. Dajmo mi nešto s mutacijama, bro. Dajmo mi s mutacijama, realno. Znači ljudi moji nekako... Mogli bi heist. Pa to je to. Pa jel ima za heist? Ima jel? Ima. E sad koga uzijet bi u raz? Imaš li ti na Henku mutaciju? Nemam. Nemam i da imam ne bi.
Ne bi igrao no, s njim. Najjači, u hajstu je najjači Ma, drugi. Braz. Pa, ko, pa šta sam duva balone brže, jel? Ma prejak je, prejak je. Koga da uzmem ovdje, Boraz? Šta ti misliš, znači sad? Pa da li da uzmem Squeaka? Ja ću Broka. Broka ćeš ti? Čekaj da vidim ja koga mogu. Ja ne, ću, ja kao, ću. Brate, stavi nam hajst. Ma čekaj, mamre, da uzmem Brovera Bajm. Ma ja ću uzet... sad ćemo, evo, uzet ću... Pa nitu ću bolan uzet imp. To je to. Kakva je mapa? Znam ja koga ću, ja ću Angela. Kakva je mapa, gdje je? Hajst, evo ga. Mapa je prejaka. Da li men sad nita ovdje ide i kako? Ma ide nita. Ma ide nita, ajde. Angelo je tu, idemo, sad ja odmah preko vode odo. Ajde, jaba, ti možeš preko vode i ti one hitaš kad imaš mutaciju, pa to je to ljudi, ovo je pobjeda naša, ja se barem nadam. Ajmo, 5-6, nadam se, evo ga, 6-6, to je to, startuje se lagano, polako, ali sigurno, braćo, lajkujte video, znači odmah ukoliko niste. Ajmo, moramo im ove, znači da iskidamo, druže, moramo im fust ovaj sef. Ovdje, ne možemo ovdje, ja. Vidiš ti, dobro ovaj, sad može. Ovaj je problem, sad brate. Sad me Angelo ništa ne znači. Ovaj je opasan problem. A iskreno imaju veći rinč od mene. To mi ne odgovara, ja trebam međe da nekako dobit. E sad kako ću ga dobit? Op, polako, bravo, bravo, zaginuo sam. Joj, možda sam trebao Jesse, ali ja nemam za Jesse, vrate, mutaciju, ja mislim, morat ću provjeti posto. Moram se healat. Op, ovaj ovdje vamo, ništa, aha, ne očekuje to. Op, Jesse, kako je? Ja imam međeda. Od dva. Hoću se healat. Dva međeda, impe, dva međeda, buraz. Aj, molim te, healaj se im. Ništa, moji međedi ovdje ne rade, brate moj, jer su prespar. A ovi su prejaki, znači za sad gubimo. Ne mogu ništa, brate. Kako je moguće? Kako je moguće, buraz, da ti ne one hitaš ljudi? Ma ne one hitam, one hitam kad sam blizu. Aha, znači to je problem. Vidi ovo. Aj ovaj naš buraz ništa ne radi, men se čini. Izgleda. A možda ima više damage od mene napravljeno, ali aj, barem to nije teško. Opa, ja, poginu. Joj, ali mene Colt nervira, brate, ja tebe objasnem, mol. I mene isto. Dobro. To je to, polako dobro. Samo. No, ne, šta onaj kruo ruši nama dol bazu. Evo, povuku je sad nazad. De barem im našni to, da smanjimo sramotu. Gdje je ovo buraz, jel moguće? Jel ja nju nisam dotakla. Vidi ovo bolam, pa ne mogu ja Coltu, brate, ništa, realno loš odabir. Da sam uzao Jesse, bez mutacije. Vidi ovo, vidi ovo. De, bolje i pust nek završi. Ajde završi. Ma nemo, ma kako, ja budala Angela uzmem. Ajde završi. Šone, aj molim te sad ponovo da vidimo, sašmo, da vidiš šta će ovaj brat. Oj, 100%, samo... nikak gori i hajs nisam odigrao. Pa ne mogu da vidim, gledaj sam možda bio. Ovaj naš još gori. Ali ovaj naš najgori. Pa buraz, rekao sam te, ne, sad ćeš ti vidit koga će ovdje. Sad ćeš ti da vidiš, sad ćeš ti da vidiš, sam da vidim uzmem ja. Uzmem i gotovi su. Da li da ja uzmem buraz tu ovdje? Da ja malo protrčim njima kroz mape. Da vidi oni, da vide oni šta, ali nije realno ovaj stu za hajsta. Je za pravljenje killova imp. Probat ću ja Rufsa, brate. Koga? Rufsa? Rufsa, aha. Oj, nisam siguran, buraz. Da ga probam, pa da ga probam. Pa nije on 100% siguran, misli ono precizan, kad je takva situacija. Pa, sad ćemo da vidimo. Koga da ja, ajde ja ću Squeaka uzeti, boli me prik. Ja ću gađat u pravo, ajmo sad. To, idemo ljudi, moj kut puklo na puklo, ovo je ja da mislim, ujedno i postanja, čisto da znate. Kad bi pronašao ugao, Šone, samo kad bi ugao, pronašao, ja mislim. Ja, da idi, da direktno tamo. Ja. E sad nema ne veze. Mislim ima, ima ovih ograda. Dobro, ovi imaju iva, tako ništa, da... lagano, lagano smo ovdje, ova je uzeo stua. Impe, jel tebe laguje, meni internet problem. Ne. Halo, meni internet problem, buraz. Ljudi, ja sam uzlag ovo. Vidite li vi šta spen dešava, bro? Ja igram Impe, ali meni sve vrijeme plinka za internet, ozbiljno kaže. Jao, brate moj. Pa ovo je onaj bug, ja mislim, što ne prolazi iz Brawl Starsa. Izgleda da si, halo, izgleda da si, da pogađaš pomalo. Jel? Pa dok se ruši njima gore. Moguće, moguće. Ali ja igram, ja ljudi moji, ja laguje, šta je ovo, Impe. Meni ništa ne laguje, meni sve vrijeme za internet, ono, stoji, ono čudo. Kontam da se mora runda završiti ili da restartujem Brawl Stars.
Pa što je ovo bilo, balambolam, pa nema me dvije sekunde, vidi problema. A nema, do tebe, brate. Eto sad, do mene, eto sad. Pa šta ću ja, brate, nisam me očekivao da će mi internet volku uzat. Od mene se čini da ovi ubijaju svakako. Ubijaju, a šta je nego što? Jel tu? Nije bila pametna ideja Rusa da uzme. Jel, pa rekao sad tebi odmah, ajde, znači, jer nije precizan. Svaka čast, brate. Ljudi, šta je tu je. Ovo 8% to sam ja im nabio. Jel to? Pa ja, što si onako izrandomiziru. Ma jaba. E sad, koliko ko kilova ima, to ćemo tek da vidimo. Ma ubiš se ovi, blo. Pa što ti, brate, realno, gledaj ti odakle Brock može da gađa. Ma jaba. Daj ovog da ubijem. Onog sam ubio. Brate, dilam ja damage, nije da ne dilam. Ali mi smo ovdje izgubili. Dvije najgori hajsta sam odigrao u svom životu. Znači 100%. I opet sam imao 3 kila. Znači, ja sam izlazio. A sad ti nama reci, Impe, tačnu cifru gemova. Tačno, ja sam siguran da hoću da ti kažem. 100% tačnu cifru gemova. Tačna cifra je 20613. A vi, braću, molim! Računajte koliko je to u parama. Halo, bolako, čekaj. 20613. Oho, ljudi moji, braćo moja. Znači, puno, dobro ste rekao odmah. Ništa, braćo, ja znam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, posjetite Impetov kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.